početak ćemo otvoriti poziv za organizacije koje će imati priliku da tu sede i moći ćemo da primimo 20 organizacija, tačnije 20 njihovih programa. Takođe, već od sledeće nedelje Open Steam se useljava ovde, ovo će biti naša radna zgrada, sedište naše organizacije, pa ćemo sve naše programe sprovoditi odavde. Svi kapaciteti su u službi mladih ljudi, pa svako može da dođe, da se prijavi, da organizuje nešto, da koristi bilo koji od ovih resursa i mogućnosti i to sve apsolutno besplatno.